Nemačka vlada pristala je da pošalje dodatnih ukupno 12 milijardi evra vojne podrške Ukrajini do 2032. godine, nakon što je odbor za budžet Bundestaga dao zeleno svetlo za nebudžetski rashod koji su zatražili Ministarstvo odbrane i spoljnih poslova. Ta dodatna pomoć Ukrajini uključuje 3,2 milijarde evra koje će biti isplaćene 2023. kao i kreditne linije za period između 2024. i 32. u iznosu od 8,8 milijardi evra, preneo je Reuters. Sa tim novcem Ukrajina može direktno da kupuje naoružanje uz podršku nemačke vlade, naveli su u saopštenju trojica političara koji predstavljaju koalicionu vladu. Oni su istakli da je važno podržati Ukrajinu sve dok to bude bilo neophodno. Od početka rata u Ukrajinu nemačka vlada je stavila na raspolaganje više od 14,2 milijarde evra podrške, navodi Ministarstvo spoljnih poslova.